staviš ovakvu situaciju, pribojavali smo se da će toga biti, ovde su radnice, tamo su radnici, vi ste tokom celog dana i vi i Miša bili sa njima. Šta iz stručnog ugla vašeg možemo da kažemo u ovom trenutku, šta valja činiti, vi ste već davali neki komentar. Pa znate šta, jednostavno situacija se kretala tako da je moralo da dođe do ovoga. Ja podsjećam stalno da smo mi od prvog dana stečaja u Muri inicirali sastanke i razgovor u ministarstvu, upravo plašći se da će doći do ovakve situacije, da se problem pokuša da se na vreme reši. Međutim, bile puno tih sastanaka, razgovora, predloga, sugestija, varijanti, ali konačnog dogovora i rešenja nije bilo. Tako da je to došlo sada do ove zadnje mere, tako da kažem, poenta je jednostavno da ovo nije protest, to moram da naglasim, niti štrajk protiv, ni protiv koga, ovo je protest, štrajk, molba jednostavno radnika za očuvanje fabrike radnih mesta. Dakle, nije uperena ni protiv koga, po najmanje protiv naše države i našeg ministarstva. U svakom slučaju, ministarstvo je reklo da neće povući garanciju, što je neka garancija, ali šta očekujete da se uradi? Jednostavno mi moramo da aktiviramo onu opciju koja je bila na stolu u prilikom sastanka u Pirotu, kada je sam ministar kao jednu od varijanti, tada se govorilo dve varijante, dakle jedna od tih varijanti je bila preuzimanje vlasništva od strane države, to je trenutno po nama jedina opcija da ova fabrika što prestane na noge, da počne da radi. Jednostavno ta opcija mora da se vrati na sto, ja mislim da to država neće izgubiti ništa, dobit će fabriku, dobit će radna mesta, dobit će tržište, dobit će proizvodnju i dobit će mogućnost da u vrlo brzo, kratkom roku, ponovo prodao u fabriku. Jeste imali neki kontakt tokom dana? Ja lično ne, ono što je to, uglavnom sindikati kontaktiraju sada, nas apsolutno niko u poslednje vreme iz ministarstva ne kontaktira.